Svoj dan započinjem jogom i meditacijom, pomaže mi da se spremim za dan i da se maksimalno opustim. Čekaj, ovo nije moj život, idemo iz početka. Zapravo, ovako počinje moj dan i dok ne sredim nojicu, nema mi ni doručka, ni kafe. Dok pravim doručak i kafu, stvarno ne volim da me ništa ometa i volim da se onako potpuno posvetim sebi i trenutku. A to kod mene nije moguće bez Pinteresta i tihe muzike. Kafu obično popijem na terasi, jako je lepo vreme sa nojicom naravno. A onda malo iskuliram i naravno čujem se sa mamom i tatom. Ćao mama, ćao tata! Volim da nađem online kurs ili nešto slično što me zanima i to volim da slušam. A onda mi se naravno gricka ili vi grickate malo više dok ste u karantini. Uzet ćemo jabuku danas uz malo kikirikija. Kombinacija je vrh, probajte. A da se ne lažemo, uzela sam i smoki. A dok smo u karantinu, malo sam više našla vremena za čitanje, posebno u vezi treninga, stvarno mi puno znači. A naravno da imam i ovakve dane kada apsolutno ništa ne radim. Ko kaže da nema i da je apsolutno uvek produktivan, laže. Uvijek se trudim da ispoštujem svojih 4 treninga nedeljno. Obrok posle treninga je obavezan, ostavit ću vam karticu za ove ovsene vrhsu, bukvalno kao puding, imate karticu gore. A onda naravno ide i tuširanje. Ni ne pomišljajte. Nadam se da vam se video dopao, zapravo jedino što nije istina u ovom videu jeste šminka. Apsolutno se ne šminkam svakog dana, tako da to je to. Ok, pause!